Ovo je interesantno. Za jednim stolom jedna generacija. Ovde za drugim stolom evo je druga generacija. Ovo je vreme generacija. Ispred mene moj drug Kenac Jocan Jalković. On je čas u Srbiji, čas u Sloveniji. Sad je ovde. Prati naš portal, što mi je jako drago. Generacija, koja beše to? Generacija 68, maturanti 68, 69. Ja, isto odno posle nas. Mi smo proslavili 57 pre neki dan. Vi 55, 6. 55. Ovo godine. Koliko vas ima? 45 na spisku koji dolaze, koji su potvrdili svoj dolaz. Kakav je program, kad krećete, kad je to? Pa to će biti sutra u nedelju 9.6. Idemo prvo u 12 sati u gimnaziju, školski čas, slikanje u dvorištu gimnazije. Posle toga u 2 sata rezervisan termin. Prođemo pored crkve da se setimo naših drugara kojih nema više sa nama i nastavljamo u restoran Bianca, gde imamo rezervaciju i sa muzikom slavim 55 godina mature. Kakva je ceremonija u gimnaziji? Sad sam čuo tvoju školsku. Rekla mi jedan detar koji me zaprepastio. Ajde ti mi kaže, molim te, čujem. Pa sad, to zavisi kako posmatrate. Ja mislim da su sad to uveli praksu. Da ja ne znam da li je to naša generacija jedina koja je to tako radi po tim uslovima. Mislim da su uveli neki pravilnik da svaka generacija koja ulazi u gimnaziju za nešto tako da se vidimo, da se posedimo malo, da se prozovemo, da nas pozdravi direktor škole. Sad su uveli da svaka osoba mora da se da 200 dinara po osobi, kao pravi se fond za talentovane učenike koji takmiče u raznoraznim predmetima, društveno-jezičkim, prirodno-matematičkim i takmiče po Srbiji, da se i tog fonda stimuliše, ne, nego se da imaju neka sredstva da to pokriju. Tako je nam je objašnjeno i sad 45 ljudi po 200 dinara, to je dobro. 200 evra da bi ušli u gimnaziju. Tako je, nije 200 evra, ali se plaća. Tako je, da bi ušli tamo i da bi otvorila, u nedelje je, da bi se otvorila gimnazija. Ne znam, to može da se tumači na različite načine. Treba generacijama širom otvoriti vrata. Ja tako mislim, dobrodošli u svoju školu. Dobrodošli u svoju školu i dajte 200 dinara. Pa svi smo i ostavili svoju mladost u tvojoj gimnaziji i deo smo istorije Pirotske gimnazije i ja isto mislim da to je malo provokativan predlog da mi dajemo za ulaz u gimnaziju i tako nešto. Ali ako je to pravilo neko, eto, mi smo pristali na to. Moja generacija je bila odnela knjige. Mi su tražili paralo, otišao sam u jedne ekipe. Sad, je li to bilo sad ovih dana? Prošli četvrtak. I nisu ništa tražili? Dobro, njih troje otišlo i odnelo knjige, možda zato. Možda je kompenzacija bila. E sad, ja tvrdim, znajući sve vas, da bi vi mnogo više dali od tih 200 dinara, da je to otvorena neka priča drugačija. Da je organizovano na drugačiji način. Sad ne znam da li je to pravilo za sve ili probaju od generacije do generacije. To morate druge da pitate kako je njihovo iskustvo. Nama je tako rečeno i mi smo pristali na to. I to je to. Jeste platili? Nismo još, ali platit će se iz tih sredstava koje smo uzeli od svakog učesnika te naše pomoći. A ako ne platite, stojite ispred vrata i neće da vas pusti. Mislim da treba neko da otvori gimnaziju nedelje. I širom vrata otvori. Kenac, hvala ti lepo. Sve najbolje ti želim. Prijatno. Samo napred. Ćao.